Razumiš šta ću ti reći? Aha, da je trebala još biti obrta. I moja je tako. Aha, sam je završen. Buka, završeno je, razumiš? Da, da. A ova je nedovršena. Ajde, tako ćemo reći. Da, da. Ona je stvarno je, ono je napravita. Ovo su napravili sada na novu masku samo gore, znaš. Da, da, novo ona je drvo. Ona stara je takva, ista. Da, da. Samo su masku napravili. E, kak se to prije radilo, ovi temelj. To je bilo kvalitet. Ovo kako podrumi. Evo, ta se i prodaje. Da, stvarno. Da. I šta kažete, u cijelom mjestu 4 živa stanovnika. Da 4 živi. Da, stalno. Stalno. I to su tu. A 30 kuća, 40. 40 kućnih brojeva. 40. Nevjerovatno. Nema ljudi, nema kome dobar dan. Nema, ovdje je stvarno klima, je ovo gore što se vidi to. Baš za divlje životinje.